bude dogodila, lajaću na pasija kola, što se kaže, i sve snage i to obnarodovati. Ali mislim da ta neka toliko bitna stvar kao što je biti evropski prvak, na primjer, svaka čast, ja tu nekakvu visinu u svom poslu još uvek nisam dosegao. Ja se dobro ne bih da složio s tobom, ali hvala ti na ovo iskreno. Skromnost je vrlina, jel da? Svaka čast. Što se mene tiče, najveći moj uspeh je bez blama mnogo uspešnih i lepih dana. Znači, ja žena koja već zalazim u godine, je li tako? Dobro, ovo je lepo rečeno. Lepo rečeno. Mogu reći, 96. je znači jedina koja je iz naše zemlje izdala za izdavačku kuću Pioneer u Bugarskoj, ploču, Pazi naša ta tajna, i gde je pesma Aj berem grožđe, biram tamljaniku, koja je bila stara izvorna pesma obrađena. To je za mene bio jedan veliki uspeh, jer zaista doživjeti tako nešto je mnogo lepo. A iste te godine, ja kao neki početnik ili tako nešto, Bačkoj Palanci, koncert 10.000 ljudi. Znači, to je ono, zaista za mene bilo nešto veliko. A posle svega, kako su godine prolazile, pošto se ja istovremeno bavim, znači, moja profesija je pevanje, a kako bih rekla omiljeno nešto, to je gluma, je li tako, ali isto godina se bavim, je to što uporedo sam i glumila i radila sa našim poznatim likovima i još uvek to radim, znači 22 godine, tako da sam, mogu reći, u svojih 50 godina ajde, veoma ispunjena. Nešto, gledalci znaju, ajde, znaju da već, ali neću ništa da nabrajam, zato što toliko toga ima ovih dana i toliko toga će pa se videti. Želim da ne moramo da kažemo, dosta smo toga rekli, svi to već znaju i ptice na grani. Dobro, reći ću ja, okej. Okay. Pa dobro, nećemo se ponavljati, ima toga mnogo, ima reality programa, ima show programa, ima znači filmova koji smo osvojili prve nagrade, znači u inostranstvu kao film kroz prašume Južne Amerike sa našim glumcem Bato Živojinovićem, znači Složna braća, to je već poznato svima, Deseta u poslukom, gde se nalazi znači muzika, moje pesme i tako dalje i tako dalje, da ne pričamo o ovim ostalim dvostruki život, trostruki život i sve, ali ako bih dobila ulogu nekog ubice, mislim, bilo bi dobro. Evo, to bih što pričali, neće, e, to već nećemo, dobro. Dobro. Hvala ti puno, eto, čuli smo ono što moji gosti apostrofiraju kao njihov najveći uspeh. Doduše, Đorđe je rekao da njegov najveći uspeh tek prestoji, ja se baš nisam složio sa tom konstatacijom, ali možda nas sve demantuje, odnosno mene. Mi idemo na televizijsku fotu. Televizijska fota. Došlo je vreme i da čujemo kako moji gosti pevaju uživo, znate već u stvari kako pevaju, ali mi da uživamo u tom pevanju, da sam to sve ovo lepo rekao, a Đorđe i Sanja će da nam ispričaju anegdotu. Jel može to tako? Dobro, Đorđe, izvoli. Imam baš jednu svežu priču. Naime, Miroslav Muta Nikolić je košarkaški trener košarkaškog kluba Radnički iz Kragujevac i pošto smo mi u nekakvim rođačkim vezama, ja kad god imam vremena pratim šta se dešava na terenu, tako da mi nije bilo strano ni da odem u Široki Brijeg, u Splitu, Novo Mesto. I baš kad sam za Novo Mesto išao, bio sam u nekakvom vremenskom cajtnotu i naravno uvek verujem da mene baš neće zla kop da pogodi. Išao sam negde 180-190 autoputem kroz Hrvatsku, naravno presretač, pošto je mene pratilo otprilike nekih 5-6 automobila, sve nas je čovek lepo sklonio sa strane. Ja sam nastavio da sedim u kolima, on je svima ovima naplatio kazne, došao je do mene, ja sam izašao, bio sam u nekakvoj SMB uniformi, on me čovek ovako gleda, meri, gleda, smeška se nešto, ja rekao, nagrabusio sam. On kaže, znate kaj, pretičete bez migavca, obilazite kamione s desne strane, to je nasilnička vožnja, i vozili ste 180 cirka, to negdje dođe oko 320 eura. Ja kažem, ja tu lovu nemam. Ok, samo da to zabeležimo snimak, pa ćete nas pratiti ići u postaju. Naravno, imam lovu kod sebe, nemam nabacanje, ali pokušavam nekako da tu prođem. I ja onda dođem do kola njegovih i kažem, znaš, žurim, idem na tu utakmicu. Kaže, je, znamo, pratili smo košarkaše, taj autobus od granice do granice. Pa,
ajde vidjet ćemo nekada, vam pokušamo progledat kroz prste, ako ništa drugo, barem to nedavanje migavca, to nemamo zabeleženo na kameri. A izvinite da vas pitam, koliko mene sjećanje drži, vi ste neki pjevač, ja onako sav radostan kažem da, vi pjevate neka i žestokoga, ja kažem da. Đorđe Nenad, ako se ne varam, i kad je rekao Đorđe Nenad, ja sam krenuo da vrištim od smeha, jer stvarno sve moguće kombinacije sam čuo, ali Đorđe Nenad nisam čuo nikada, tako da kad sam došao u Novo Mesto, rekao sam naravno upravi igračima da mi je čovjek rekao da me prepoznao da sam ja Đorđe Nenad, tako da me sad cela ekipa i svi ljudi iz uprave radničkog zovu Đorđe Nenad. Hvala ti puno, ovo je bilo dobro. Sanja? Pa ja opet imam jednu, sad za sedne anegdote s takmičenja, pošto mi u karate u borbama svi imamo jel određene kategorije i ja naravno uvek kad odemo na evropsko svjetsko prvenstvo, uvek imamo merenje pre nastupa. I ja naravno uvek na granici. I sad bili smo u Izmiru, sjećam se, u Turskoj pre par godina na evropskom prvenstvu i tri dana pre takmičenje ja stajem na vagu, 3 kile više. Kolači, selektor, i selektor naravno u šoku, šta je ovo? Pa reko, pokazuje vaga više 3 kilograma, da li si normalno? I ja kao dobro, sad ja koja volim da jedem, 3 ili 4 dana koliko je ostalo do takmičenja, ja ništa nisam jela i kao za inat posljednji dan prvenstva sam radila i posljednji dan sam se i merila i ja sam mislila da ću umreti prva 2 dana, međutim posle sam se već navikla i na kraju merenje prođe sve i ja uđem u finale, tako da posle je bilo uvek zezanje na račun tog takmičenja, ali tog mog finala, kao nemoj da jedeš, možda ćeš bolje proći. Dobro, hvala ti puno, ali mislim, samo moram da te pitam kako si izdržala uopšte? Pa ne znam, pošto ja inače stalno tako kukam, ja ne smijem da večeram, ne smijem ovo, ne smijem ovo kad imamo pripreme pred takmičenje, međutim ja uvek moram da jedem i uvek mi svi zezaju zbog toga, kao uvek kukaš i uvek si dobra s kilažom, ali ne znam, kad znaš da moraš, kad znaš da nema prebacivanja u drugu kategoriju, nego diskvalifikacija odmah, jer svako ima, znači, frka, nastup određene, frka. Da, naravno, moraš, znaš da moraš i to je to. Dobro, hvala ti puno. Sa moje leve strane nećemo pričati anegdote, nego ćemo pevati. Glumica koja glumi pevačicu. Izvolite. Ljilja Jakšić i par nepar band. Aplauz. Jedna pinarska darliska. Mala, tu je ona drago čekala, obećala da će doći i da će joj prsten doneti. Obećala da će doći i da će joj prsten doneti. Vanu suza više nema, pa ni drago kog je čekala. Kraje se plakana, maramica bela ostala. Kraje se plakana, maramica bela ostala. Ko nekad ljubiš momče mlado, znaj da ću te brzo ustavit, jer on ne zna šta je ljubav i ne može dugo veran bit. Jer on ne zna šta je ljubav i ne može dugo veran bit.
Da, da, da. Ljilja Jakšić i Par Nepar Band, ukoliko želite da ih čujete, www.parnepar.com. Da, Ljiljo, polako dole. A sada da čujemo i Ljilju Vasić. Ljiljo, šta slušamo? Slušamo Na uska sam se rodila, Čak. A ja, Ljilja Vasić, Par Nepar Band. Par Band, još jednom podsjećam, ukoliko želite da čujete Par Nepar Band, www.parnepar.com. Ljiljo, hvala puno. Noro, izvoli na našu veliku scenu, emisije Talk Show. Moja koleginica Nora, naravno, poklanja, to jest daruje vas, to jest kompanija Agroživas, daruje najbolje za porodicu iz kompanije Agroživ. Ja bih molio i jednu i drugu Ljilju da mi pomognu u predstavljanju proizvoda. Ja ću, evo, da uzmem ovako, može? Može, kako da. Evo, ovako. Ako želiš da budeš živ, samo jedi Agroživ. Eto, čuli ste. Zdravi živ. Dakle, paštete su tu, zatim tu su i gotova jela. Evo, Ljilja pokazuje paštete. Tu su i gotova jela i oni jedini, dakle, u Evropi prave gotova jela od piletine. Dakle, kompanija Agroživ, najbolje za porodicu. Mi nastavljamo, Ljilja, izvoli, poklon. Nećeš mi uzeti. Ne, naravno. Mi nastavljamo dalje. Salon Venčanica Tina, svet najlepših venčanica. Šijemo venčanice po vašoj želji. Iznajmljujemo i prodajemo.